Deste bre ljudi, dobrodošli u novi videoklip, nastavljamo dalje sa otvaranjem kutija. Ovoga puta ljudi moji, na CSGO Skins imamo nove kutije i ajmo da vidimo da li nešto dobro možemo dobiti u njima. Ako neko od vas bude želeo da igra na CSGO Skins sajtu, obavezno koristite link u opisu videa i obavezno koristite kod Serbian jer ćete dobiti 50 centi free i 10% bonusa na depozit. Također ljudi moji, dobit ćete free case koji možete otvoriti svakih 24 sata besplatno. Ajmo da vidimo šta ćemo mi to danas lepo dobiti. Okej, nije loše kad je free case, šta god da, dobro je. Ali ljudi moji, mi smo danas došli ovdje zbog novih kutija koje vidite ovdje. Znači, mnogo mi se sviđa na CSGO Skin sajtu, zato što uvijek imamo neke nove kutije, neke nove evente, dosta nekih novih stvari, svaki 15, 20, 30 dana dešava se nešto novo. Tako da, ljudi moji, ajmo da vidimo šta ovdje imamo. Za početak, nekako mi se najviše sviđa ova kutija i ajmo da vidimo šta kao prvo možemo dobiti u njoj. AWP, brate, karambit. Gledaj ovo, Kalaš, AWP, Navaja, rukavice, dosta moćnih stvari. Ajmo ljudi moji da vidimo da li može danas da pljune neki mnogo dobar skin. Ajde da vidimo, nožić, AWP, koliko li ovaj AWP? 37 dolara, idemo još jedno otvaranje. Ajmo, danas nam je balans malo pojačan. Opet bušenje, ajmo treći put. Ajmo treći put, da li je moguće da daje Famasa treći put, brate. Idemo još dva put. Idemo još dva put, opet AWP. Malo pre protoč onaj nožić, ali neće da da nožić, brate. Uglavnom AWP, MK i ostale zembancije. Daj mu gasa malo, brena, kalaš mi, daj. Ne vredi, ljudi moji, ova kutija je danas ispalila, ajde da probamo ovu kutiju ovdje, pošto je ona dosta jeftinija, možemo otvoriti odjednom 3 komada i da vidimo da li ovdje možemo napraviti profit danas ili ne. Ok, šta smo ovdje sve dobili? Ništa posebno, dosta veliki minus. Idemo ljudi moji, okret broj 2. Pa daj ovu M-ku ili ovaj AWP. Gdje ga zavuče tu između, čoveče? Ni tamo ni vamo. Gas, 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 gas. A uđi malo do M-kice. Čekaj, ovaj P250 ima neku vrednost. Ok, nije loše. Ajmo da vidimo još dva okreta. Ajmo još jednom. Ako ne budu ništa htjeli da daju ovi novi kisići, ljudi moji, begamo odavde da otvaramo naše stare kutije. Čekaj, možemo kasnije u case battle da ih stavimo. I čekaj da vidimo šta je ovo, brate, 4 dolara, ovdje kao isto možemo da dobijemo neke mega lude stvari. Glock 18, AWP. Dobro, idemo još dva puta da pokušamo da dobijemo rukavice, nož ili nešto tako. Ali ne vredi, ljudi moji, P90 je tu za nas, ništa drugo, ništa bolje. Evo je M-kica. Dobro. Dobro, izotvarali smo ljudi moji ove nove kutije, nisu bog zna šta dale, tako da ljudi moji, ajmo mi dalje, šta smo ono već otvarali, da otvaramo dalje i da vidimo ljudi moji, da li možemo da zveknemo nešto mnogo jako danas. Ajmo da vidimo ovaj skuplji case od 100 dolara, ako ne bude ni on htio nešto dobro da da, prelazimo na case battle, idemo ljudi moji, okret broj 1, Asimov, gaz, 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 Asimov! Da li je moguće da neće da pređe na Simova, čoveče? Gledaj noževi. I on mi daje Famasa. I gledaj ovaj kalaš ovdje, brate. Znači, tačno ga je nabolo gdje ne treba. Koči, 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 koči. Ova M-kica, ja mislim da nije loša. Ljudi, ovo je jako bilo loše otvaranje. Idemo još dva puta. E, ova bela M-ka bi završila već posao, ali ne vredi, brate. Danas nas kutije neće poneće, ljudi moji. Gledaj, ovo opet Famas. I vamo desno, MK super, nož super. Ma idemo mi na case battle. Ajmo da vidimo da li su tu ove nove kutice. Možemo i njih dodati malo. Čekaj da vidimo šta ovdje još lepo ima od ovih novih kutija.
Okej, okay, ti si stigla. Ajde, napravit ćemo jedan case battle malo duži. Inače, ne pravim često duge case battle-ove. Ja uglavnom stavim 5 do 10 kutija plafon, ali ovoga puta, ljudi moji, ćemo da napravimo malo drugačiji case battle nego što inače radimo. Idemo da vidimo to, to, to i to. Aj, koliko ovdje ima case-ova? 16, brale moji. Ajde, nek tek upadne. Ujebem ti sunce. Ne mogu se ispravim. Ne vredi, nema niko trenutno ko želi da igra. Tako da, ljudi moji, dodajemo Adriana. I ajmo da vidimo da li ćemo danas imati bar sreće u case battle-u kad nismo imali u otvaranju kutija. Ajmo da vidimo, ovaj case battle je jako, jako skup. Braćo moja, previše skupih kutija. Ali ajde da vidimo. Hoćemo li, brate, danas bar negdje izvući neki dobar skin ili ćemo samo pucati non stop, besprekidno novac. Idemo, braćo, ovaj čovjek dobi kalaš. Gledaj ga da je dobio kalaš, ali nema veze, na početku su ove dosta jeftinije kutije, kako ide kraj, ljudi moji, sve će biti skuplje i skuplje i bitnije je da pri kraju posljednjih 6-7 kutija dobijamo bolje stvari, ovo u početku tamo vamo nije toliko ni bitno. Ajmo da vidimo sad. Okej, okay, ovdje već kreću ozbiljni skinovi. On je dobio M-ku 36 dolara, ljudi moji. Jel možete da verujete to ili ne? Ajmo dalje, ajmo dalje. Dobio sam M-kicu, ali također i on je dobio M-ku. E, sad kreću brutalno skupe kutije. Ajmo da vidimo, ljudi moji. Bravo za AWP. Bravo, idemo dalje. Brate, stani. Joj. Bravo, bravo za kalaš. Bravo za kalaš, idemo dalje. Famas. Joj, gledaj diglu što je dobio lik, brate. Nemoj, brate, nemoj da me probušiš na kraju. Ne vredi, braću. Danas me neće uopšte. Ajde, brate Adriane, ne možeš dva puta za redom da dobijaš. Ajde. Ovdje su samo skupi skinovi. Idemo, ljudi moji, opet čovek vodi. Opet vodi lik. Gledaj ovo, brate. Jel moguće, ljudi moji, da me ovoliko neće danas? Ajmo, daj nešto. Dobijem ja AWP, ali on dobije nož lik, brate. Vidiš ti ovo, brate? Au, brate. Au, brate, jel moguće ovo? Dobio rukavice. Au, kaka... Opa, nož! Dobro, ali njegov USP je isto mnogo dobar, brate. Di... Au, ovaj USP je dobar. Ajmo dalje, nije toliko daleko, nije toliko daleko. Rukavice, nož, ruka... E, sad je daleko. Nije! Deagle je dobar. Rukavice! Bravo, brate! Koliko je razlika? Brate, jel moguće da je razlika samo 4 dolara? Au, brate. Bežimo, ljudi moji, na upgrade. Više neću da otvaram kutije, niti da igram case battle. Ajmo na kraju da pokušamo da dobijemo neki lep skinčić. Ako je moguće, za početak želeo bi ove berete, ali... Gledaj ovo. Nemoguće, čovječe, šta se dešava? Nemoguće, šta se dešava? Daj mi noževe vamo, daj nož vamo, ajde levo. Tako je bre. Idemo levo, ajde, prvi put je probušio, znači za žilimetar. Ovoga puta nije uspeo, idemo na treću stranu, a već na trećoj strani, ljudi moji, imamo jako skupe stvari. Tako da, ajde da vidimo šta ćemo ovde uraditi, da li ćemo uspeti da dobijemo neki nož, neke rukavice, nešto dobro, izgleda da ne. Daj mi ovaj nožić. A gledaj sad, navalio desno. Ja kad sam ga prebacio levo, on baca desno, desno, desno. Kao mutav, brate. Gledaj ovo, majki. Koči, gde si pošao? Tako, kad je bitno, daj. Hajde još jednom veži levo, molim te. Neću da ga prebacujem desno. Hajde, veži ga još jednom, brate. Čekaj, damo i ovaj USP. Hajde. Hajde.
Tako bre! Tako bre! Uff! Ovo je bilo zajebano, ali na kraju smo uspjeli. Čekaj, prva strana je totalno ludilo, zato što smo na case battle dobili mnogo skupi i dobre stvari. Ajde, možemo da odigramo sa ovom drugom stranom, da pokušamo da napravimo još neke skupe skinove danas. Ali gledaj, veza opet levo. Ja kako ga prebacim, on ga prebaci kontra. Ja vidiš ti ovo, brate? Vidiš ti ovo, brate moj? Opet. Pa stani, ne znam da li da čačkam prvu stranu, brate. Ajde, možemo ove dve stvari da čačkamo, ovo sve ostavljamo. Pa šta bude, bude, brate. Ajmo da probamo kukrije za kraj i to je to, brate. Ide kukri, bravo, brate. Tako, za kraj, daj mi taj skupi nož. I to je to. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videoklipa. Nadam se da ste uživali. Vidimo se vrlo uskoro. Veliki pozdrav. Ćao!